da ne zaboravite da je sutra akcija dobrovoljnog davanja krvi, da pomognete, jer to je ono nešto osnovno, najvažnije što moramo da uradimo, eto možda pre nego što krenemo na neko letovanje, da ne ostavimo nekog da čeka i da se nada da li će biti dovoljno krvne grupe koja mu je potrebna za lečenje. Pretpostavljate ko je sa mnom u studiju, sekretarka Crvenog krsta Milica Todorović. Milice, želim vam dobro jutro. Ne mogu da ne krenem sa dobrovoljnim davanjem krvi i sa tom najvažnijom stvari koju čekaju ljudi koji su bolesni. Situacija nije uvek baš najsjajnija, posebno sad leti. Sutra će biti akcija, ali bila je u petak vanredna. Kako je sve to prošlo? Jel možemo da se nadamo da je malo bolje? Dobro jutro. Hvala vam što nas pozivate, jer zaista Crveni krst Pančevo ima šta da kaže, odnosno ima da prenese sve ono što je dosta značajno za naše građane i građanke, a ako krenemo od dobrovoljnog davalaštva krvi, onda da prenesemo tu poruku koja je negde motiv naših svih letnjih akcija dobrovoljnog davanja krvi, idemo da damo krv. Zbog čega? Zbog toga što je zaista neophodno i preko potrebno. Jedinice krvi su na izuzetno, izuzetno niskom nivou. Kada to kažem, to znači da govorim ono što stvarno jeste i negde nemamo potrebu da sugrađanima i sugrađankama kažemo i umotamo u neki celofan ili foliju trenutnu situaciju sa zalihama krvi. One su na procentu 10 do 20% da postoje zalihe krvi svake jedinice krvi, bez obzira na RH faktor. Što znači i molim i pozivam naše građanke, naše Pančevce i Pančevke koji jesu humani i znamo da se odazivaju na apele i osobito se odazovu kada kažemo da je za nekog posebno potrebna krv. Sada je za sve građane i građanke naše zemlje potrebna krv. Naši Pančevci i Pančevke se leče i u Vojvodini, leče se i u Srbiji, svuda nedostaju jedinice krvi. Sve organizacije Crvenog krsta širom naše zemlje su, da tako kažem, na nogama. Održavamo vanredne akcije dobrovoljnog davanja krvi pored ovih redovnih, kako bi negde bili što bliži građanima i građankama, kako bi im bili na njihovom putu do posla, škole, prodavnice, da uz put stanu ispred transfuzije mobila i daju krv. Preke potrebe su, to dobro znaju osobito članovi porodice, onih koji se trenutno nalaze na nekom lečenju, koji nas svakodnevno pozivaju i pitaju kako da obezbede jedinicu krvi, kako da dođu da namenski daju krv. Dakle, molimo vas da sutra... Ja mogu sutra, ali tako? Sutra je naša akcija. Na vanrednoj akciji je bilo dodatnih 30 jedinica krvi, što je dragoceno, što je mnogo, jer... Evo, da ponovim primer akcije ispred policijske uprave kojom je obeležen i dan Ministarstva unutrašnjih poslova, gde smo zajedno u saradnji sa policijskom upravom i hvala im od srca na inicijativi i podršci da održimo, pored tog što su obeležili svoj dan, da održimo i vanrednu akciju dobrovoljnog davanja krvi, da pozovemo građanke i građane koji su se odazvali u izvanrednom broju i zajedno sa policijskim službenicima bili i njima podrška, a pre svega organizaciji Crvenog krsta Pančevo, a najpre našim građanima i građankama. Tada je prikupljeno takođe 31 jedinica krvi. Dan pre toga, petak, na celoj teritoriji Vojvodine je prikupljeno 60 jedinica krvi. Ovo govori da je jako važno i jako značajno. I zato molimo naše Pančevce, svaka sreda od 9 do 12, kada ste tu, setite se da neko čeka baš vašu ispruženu ruku. Ovo je situacija, da tako kažemo, vanredna i za nas u Crvenom krstu Pančevo. Mi već evo skoro punih 8 godina organizujemo akcije na osnovu zakona o transfuziološkoj medicini koji nam je dodelio tu obavezu i taj posao. Organizujemo akciju. Trudimo se zajedno sa vama, sa medijima, sa portalima da dopremo do građanki i građana, da negde probudimo neku empatiju, emociju, da ih negde
da razumeju koliko je važno da postanu dobrovoljni davaoci krvi. Pa makar jednom ili dva puta u životu da dođu i da daju krv. Evo, neka to bude sutra. Neka bude sutra. Krv nema zamenu, nema leka i nema drugog leka. I to je nešto što zaista od sebe dajemo punim srcem, a verujte mi da je preka potreba. Crveni krst Pančevo ima i druge humanitarne akcije. Uskoro će mališani krenuti na jedan lep izlet, ili kako bi već to nazvali. O čemu je reč i zašto je važno i da ispričamo i tu priču, da sugrađani znaju da se Crveni krst bavi nekim drugim stvarima. Širok je dijapazon naših aktivnosti. Pre svega, nama su u fokusu pojedinci i pojedinke. Briga o čoveku. To je ono što negde definiše Crveni krst, a osobito Crveni krst Pančevo, koji posljednjih 7-8 godina to i stavlja do znanja našim građankama i građanima, a i svesni smo naše uloge i naše obaveze. Svesni smo uloge jer svakoga dana nas sve više i više sugrađana obilaze, daju nam podršku, pomažu nam i svesni su svega onoga što radimo. Ali naravno da sve to mi ne možemo sami. Uz podršku najviših nivoa organizovanja, kako u zemlji, tako i naše organizacije Crvenog krsta, dobili smo podršku i priliku da i ove godine dve grupe mališana borave tokom letnjeg raspusta u nekom od odmarališta organizacija Crvenog krsta. Pa tako, 15. jula dve grupe, dva autobusa će iz Pančeva krenuti na dve različite strane. Jedna grupa dece će krenuti ka Vršačkom bregu, druga grupa će krenuti ka odmaralištu u Divljanima, odmaralište Gaj, to je odmaralište Crvenog krsta Niš, a na Vršačkom bregu nam je već dobro poznato da je to odmaralište Crvenog krsta Vršac. Ove grupe mališana će imati priliku da provedu jedan deo letnjeg raspusta bezbrižno. Ministarstvo socijalne politike, rada i zapošljavanja je podržalo i finansira odlazak 20 dece iz Pančeva na, u Niš, a pokrajinski sekretarijat za... To su deca kojima je to nekako preko potrebno. Naravno, preko potrebno i deca koja možda nemaju priliku, možda roditelji tog trenutka ili ove godine nisu u situaciji da ih povedu ili iz bilo kojih drugih razloga ne mogu da organizuju deci odlazak i oporavak tokom raspusta. Odlazak na Vršački breg je podržala pokrajina, vlada autonomne pokrajine Vojvodine i 25 mališana će boraviti tamo. Imaće svu brigu u smislu vaspitačku, u smislu zdravstvene i preventivne brige, a volonteri i volonterke Crvenog krsta Pančevo će sa grupom dece iz Jabuke. To su deca. Ove godine nekako smo se okrenuli ka i pokušavamo da motivišemo osnovne škole iz naseljenih mesta da opredele vaspitače i da opredele decu. Osnovna škola iz Jabuke je radosno i široko otvorenih ruku dočekala ovaj poziv, organizovala grupu. Sutra imamo roditeljski sastanak sa roditeljima da negde još jednom dogovorimo taj njihov odlazak. A evo da iskoristim priliku da možda pozovem neku od seoskih škola. Juče nam je stigla obavest za odlazak, mogućnost odlaska dece u Niš i da pozovem neku od škola iz seoskih sredina i da nam se obrate i da organizuju svoju decu. Mi ćemo im sve pomoći. Oni nemaju nikakvu brigu, samo da organizuju grupu dece, vaspitača. Autobus će doći do škole gde će deca ući u autobus, sa vaspitačima otići na odmor. Volonteri i volonterke Crvenog krsta će celog dana sa njima sprovoditi raznolike aktivnosti. Vratit će ih bezbedno do svog mesta odakle su i krenuli. Dakle, evo, još Gajevi nije određena škola i ovom prilikom pozivamo. Nedavno je, pa već ne možemo baš možda reći nedavno, ali u neko skorije vreme Crveni krst dobio nadležnosti i narodne kuhinje. To funkcioniše.
da li se možda nešto poradilo više na tome, da li su ljudi zadovoljni. Videli smo da pojedine artikle i dobijate od nekih trgovinskih lanaca kako bi eto taj obrok bio još bogatiji. Iako su vrućine, iako je letnji period, Crveni krst Pančevo nije i grad Pančevo su nastavili sa pripremom kuvanih obroka. Dakle, nismo prešli na podelu paketa jer znamo da to nije nešto što može da obezbedi sigurnost u hrani tokom celog meseca. Dakle, nastavlja se i dalje priprema obroka za 1000 korisnika. Pređemo i tih 1000, ali se snalazimo. Dakle, više od 1000 korisnika je i dalje u obrocima narodne kuhinje. To je sad i po naseljenim mestima, je li tako? Tako, i po naseljenim mestima. Bio je problem. Po naseljenim mestima su se nekad delili oni paketi, pa malo su ljudi nekada to izloupotrebljavali, ali nije to ono pravo da vi imate svakog dana zagarantovan jedan obrok. Jeste, jedan obrok siguran i zaista nam se, ne mogu da kažem svakog dana, ali nam se javljaju porodice sa tom vrstom potreba da ih uključimo kao organizacija. Naravno, mi isto već od sutra dan uključujemo porodicu pojedinca u obrok, pristupamo, da tako kažem, određivanju kriterijuma da li to lice zaista i ima može, a zatim ga upućujemo ka Centru za socijalni rad, da bi svako lice prošlo i proceduru Centra za socijalni rad, kako bi dobilo još neku drugu vrstu pomoći i podrške. Tako da vrlo često smo prvi u tom lancu, a Centar za socijalni rad je naš veliki oslonac i mi jedni bez drugih ne možemo i sarađujemo. Dotakli smo se tema i dobrovoljnog davalaštva i narodne kuhinje. Rekli smo da su ti obroci na neki način obogaćeni jer dobijate voći i povrći uglavnom, da kažemo, od trgovinskih lanaca. Je li to i dalje funkcioniše i koliko su ljudi tim zadovoljni? Naravno, juče je pun kombi otišao put jabuke, put punkta gde se dele više od 100 obroka, blizu 140 obroka korisnicima narodne kuhinje i pun kombi naš je prikupio je namirnice i odneo ka njima. To su povrće, voće i vrlo je korisno i dragoceno jer to su korisnici narodne kuhinje. Čim dođu po obrok, njihova sredstva ne daju im mogućnost i životna situacija da dodatno svoj život i zdravlje negde budu podržavaju. Ali neki ne znaju koji su uslovi, na primjer. Šta je tu? Ili je to ipak pitanje za Centar za socijalni rad? Za uključivanje u Narodnu komisiju Crvenog krsta Pančevo i Centar za socijalni rad na osnovu kriterijuma koji su, da tako kažem, poznati. Crveni krst Pančevo ima malo lakšu mogućnost i pristup određivanju trenutnog uključivanja. Ali samo trenutnog, ja? I ostaju, ti ljudi ostaju ukoliko zbog nekih ograničenja zakonskih koji kažu da tog trenutka nemaju mogućnost da budu korisnici narodne kuhinje i da tog trenutka ne može Centar za socijalni rad da ih uključi u socijalnu zaštitu te vrste, tada nastupamo mi. Znači, bila je jedna situacija gde je žena izgubila muža i ostala s 4 dece i njoj treba sutra već taj obrok. Tako je. Znači, to su neke te situacije i to onda bude trenutno dok se ne prođe i našu proceduru komisijsku, da na osnovu naših kriterijuma, naša komisija Crvenog krsta Pančevo, komisija za socijalnu delatnost, na osnovu kriterijuma koji određuju negde neke granice, ali kogod ima potrebu za hranom i za obrokom, neka nam se obrati, mi ćemo naći način da ga uključimo, jer najteže je kada je čovek gladan, kada nema što da jede, kada nema kome da se obrati. Da, često oni misle da nemaju uopšte mogućnost da dođu. Evo i da za sam kraj razgovora podsjetim, uvek traje ta akcija prikupljanja garderobe, da to prosto mogu da nastave i da mogu utorkom, je li tako, da dolaze? Utorkom je i dalje podela garderobe. Ukoliko neko ima potrebu da mu je hitno potrebno nešto iz određenih razloga da nema, tu smo svakodnevno i već je uobičajena praksa da građanke i građani dođu kod nas i tokom radne nedelje, ali mi negde gledamo da prikupimo sve što imamo, da selektujemo, sortiramo i da utorak bude spremno
za sve oni koji dođu da u skladu sa onim što smo dobili, a što su njihove potrebe i im iznesemo i zato smo negde odredili taj utorak da bude dan kada negde od 9 sati pa nadalje, kada je sve spremno i sortirano i selektovano i tada građani prosto biraju ono što im je potrebno i što im odgovara. Sad bi trebalo da to bude sezonska garderoba, ali videla sam da tamo postoje i pidžame, i posteljine, i papuče. Znači, nekom za neku prvu pomoć. Dešavalo se da ljudi završe u bolnicama, a nemaju ono elementarno. Tako. Pominjali smo i veš. Nekako će neko reći, glupo zvuči, ali to je neophodno. Ne, kako da nije, i sve što je čisto upotrebljivo, da ne kažem novo, što da. Ima svoju upotrebnu vrednost, oprano. Ne mora ispeglano. Nekome će, naravno, nekome je korisno i potrebno i verujte mi da svaki artikal nađe svoje mesto, nađe svoj put. Ima dosta ustanova i socijalne zaštite na teritoriji naše lokalne zajednice koje mi redovno snabdevamo i garderobom, i tom posteljinom, i peškirima, i jasno svim onim što je negde kod nas stiglo, a što ima svoju vrednost. I molimo građani i građanke da čuvamo dostojanstvo onih do kojih stižu ti artikli, da vode računa da ono što nam donesu zaista je ono što bi i sami poneli da smo u toj situaciji, jer ako je neko u socijalno ugroženom stanju, ne znači da nema svoje dostojanstvo, a vode naše Pančevci i Pančevke o tome računa. Prosto eto da podsjetim samo da čuvamo dostojanstvo svih ljudi, da brinemo o svakom pojedincu, da imamo taj osjećaj empatije, a Crveni krst Pančevo je tu da misli o svemu i evo to zaista ovih godina širokog srca i zaista radimo punim kapacitetom i odgovaramo na svaku vrstu potreba, iako mi ne možemo da je rešimo, uputimo i nađemo način kako svakom pojedincu koji nam se obrati da damo odgovor i da pomognemo. Posebno za decu, kada često preraste garderoba, ali ima i dosta igračaka, roditelji često ne znaju šta bi sa tim i to mogu da donesu ako su razmišljali, eto, kako da se još neko poigra sa igračkom, jer to prosto ništa ne može ni da se istroši, obično se ni ne pokvari, a isto tako i dečja garderoba, to je nešto što je važno. Pa čak su bile i kolica, znači sve ono što smatrate da vam nije neophodno i da će nekom drugom poslužiti. Najdraže nam je kada mladi ljudi i vrlo često deca uz put do škole svrate do Crvenog krsta, ostave ono što su poneli, nekada je to jedna igračka, nekada je to perionica, nekada je to par komada. Skoro su nam bile 3 devojke iz gimnazije koje su takođe donele nešto od svojih igračaka. Znači, osjećaju potrebu da iskažu solidarnost sa nekome kome će značiti. Eto, to ne moraju da budu pune kese, to ne mora da bude ne znam šta, može da bude nešto što ste, eto, možda vi koristili, što vam je bilo drago, s koje određen igračka ili komad odeće nosi određene uspomene, ali želite prosto da to sa takvom jednom emocijom nekom i poklonite. Hvala još jednom što ste izdvojili vreme. Još jednom sutra od 9 do 12. Tako je. Žarka Zrenjina broj 15. Vratite, pomozite, dajte krv.